Predstavnici humanitarne organizacije Hasene posjetili su članove Udruženja slepih i slabovidih lica i tom prilikom dodelili im pakete sa osnovnim životnim namirnicama. Obezbeđeni su paketi sa osnovnim životnim namirnicama koji su podeljeni za 25 porodica članova tog udruženja. U svetu postoji puno problema i mi smo došli od srca da se povežemo sa ljudima sa ovih prostora. Naši prijatelji iz organizacije su otišli na sve strane sveta da pomognu ljudima kojima je to potrebno. Krenuli su na put za zimsku akciju podele namirnica i ogreva. Pored Mongolije i ostalih država, obuhvatili smo celi Balkan. Mi smo došli u Sandžak, danas smo u Novom Pazaru, prvo smo otišli u udruženje gluvih i nagluvih, sada smo u udruženju slepih i slabovidih. Odavde idemo u ostale gradove Sandžaka da podelimo zimsku pomoć u vidu namirnica i ogreva. Ovde smo tim povodom i ovom prilikom se od srca zahvaljujemo Hasene organizaciji i njenim članovima koji su sve ovo na najbolji način organizovali i koji su učinili da se osjećamo kao kod kuće. Ono što bih hteo posebno da naglasim da pomažemo svima, bez obzira na versku i nacionalnu pripadnost. Ovo je već 5. godina kako Hasene humanitarna organizacija donira našim članovima i jednostavno ta konzistentna pomoć više nekako nije ni pomoć, već je jedan poseban odnos koji svi naši članovi osjećaju prema ovoj organizaciji. Već se dugo i znamo, već se prepoznajemo na ulici, tako da, kažem, to više nije ona materijalna pomoć u smislu da se nešto obezbedi, već je to jedan dragi susret i svakako tu veliku energiju i toplinu i dobrotu koju oni nama pokazuju svakako osjećamo. I eto, u ime Saveza slepih i u moje lično ime ja bih želeo da se zahvalim ljudima, dobrim ljudima van naših granica koji su ovde došli i koji su pružili nešto našim članovima. I samo bih još istakao da ovaj primer dobrote i humanosti treba zaista da bude primer za mnoge i u našem gradu, a i dilje, kako se treba ophoditi prema osobama koji su u nekom aspektu različite od ostalih.